ste vi pomenuli te plastične nokte i to, ja sam isto Plastične. uradio te plastične nokte, zato, nemojte se Šta? smijati, nije sve što uopšte, zato što sam, Jeste. mnogo sam, mislim, mnogo sam grickao nokte, baš ono od petog razreda osnovne, i onda kad sam imao devojku, onda mi ona uradila te plastične nokte i sve sam to pojel isto. I onda sam shvatio da sam baš ono zavisnik i da to ne valja i da ide skroz u Jesu suprotnom bile smeru. dugački ili? Pa ne, ono, kao njeni ovako, na tu neku foru.